Reper i zadrugarka više ne vode računa o kamerama, iako se još uvijek nije desio poljubac među njima. Koriste svaki momenak da se zagrle. U Beloj kući većina zadrugara bruji u odnosu Nenada Aleksića, Šaje Mione i Jovanović. Mnogi su primetili da se među njima dešava nešto više od prijateljstva i pitaju se da li će uploviti u romansu. Ša se noćas tokom emisije Pretresa nedelje sa Milanom Miloševićem posvađao sa Urošem Stanićem, jer ga je on provocirao i vređao Mionu. Reper je prokomentarisao ovu situaciju, a onda je pao Mioni u zagrljaj, njih dvoje više ne mogu da sakriju emocije. Šajo je udelio kompliment i poručio joj da je slatka. Dođe mi da ga polomim, sram ga bilo što se tako ponaša, rekao je Nenad. Ne opterećuj se, rekla je Miona, a onda joj je Ša dao kompliment. Slatka si, jesi majke mi, kao miš si mi, dodao je Ša pa pao u njen zagrljaj.